Zahvaljujem, predsedavajući. Jako kratko. Čak se ne bi ni javljao da nismo čuli ovde razne mudrosti, da tako kažem. Dakle, jasno je svima da ovaj predlog zakona je predložen i nadam se biće usvojen da olakša položaj i život određene kategorije stanovništva koja u 2023. godini nema struju. Ne svojom krivicom. U najvećem broju slučajeva ne svojom krivicom. I zato smo se odlučili na izmene postojećeg zakona da olakšamo život tim ljudima. I ono što želim da poručim ovim mudracima koji su pričali, a sede preko puta mene, da to što su oni protiv ovog zakona direktno znači da su protiv te kategorije građana koji u 2023. godini nemaju struju u najvećem broju slučajeva ne svojom krivicom. I ja bih voleo da poznajete nekog od tih ljudi. Sticam okolnosti, ja poznajem ljude koji su u toj situaciji. Apsolutno ne svojom krivicom su dovedeni u situaciju da nemaju struju i da ne mogu da se priključe na komunalnu infrastrukturu. Ne svojom krivicom. I šta treba da radimo? Da posmatramo te ljude kako nemaju struju u 2023. godini, u 21. veku. Je li to vaš predlog? Je li to vaša politika? Je li to vaša ideja? U redu. Samo to kažete građanima. Dakle, onaj koji je protiv ovog predloga zakona, taj je protiv hiljada i desetina hiljada ljudi koji nemaju struju, a imaće struju, i to vrlo brzo, upravo zahvaljujući ovim izmenama zakona koje nadam se da ćemo usvojiti u danu za glasanje. Zato još jednom pozivam da olakšamo život tim ljudima. Zahvaljujem. Član 106, član 107, dostojanstvo. I malo pre je zloupotrebljen poslanik od strane poslanika Gavrilovića, ali ono što je gore, to je što je poslanik Srđan Milivojević, poznatiji kao Lokator, toliko laži izneo da je na taj način direktno ugrozio dostojanstvo Narodne skupštine, ali i svih građana Republike Srbije. Dakle, i nije prvi put da mi slušamo ove laži o Angelini Vučić, majci Aleksandra Vučića i toj čuvenoj noći kada je bila bombardovanje. Dakle, nije prvi put da tako bezočno lažu, ali ja ću vas podsjetiti, predsedavajuća, na film Hronika najavljene smrti, istina o stradanju i mukama naših kolega u noći bombardovanja, gde se kaže, inače, Angelina, misli se na majku predsednika države o kojoj je govorio tako bezočno malo pre, prethodni govornik, inače, kaže, Angelina, to već nije ni trebalo da radi. Zvali su je da nekoga zameni, ko nije mogao da dođe. U jedan, ja sam pitala, Angelina, hoćete vi da odete u režiju? Ona je otišla, posle toga sam ja u dva sata išla na emitovanje. Navela u filmu novinarka RTS-a. Dalje, širenje laži da je Angelina Vučić bila van zgrade te večeri, da je sin koji je tada bio ministar informisanja izvukao na vreme. Samo se skida odgovornost ljudi koji su naredili ovo ubistvo 16 radnika RTS-a. Ovo kaže predsednik UNS-a. Dakle, ovo niko ne govori Srpske napredne stranke, niti tada i Srpske radikalne stranke. Ovo kaže predsednik UNS-a. Radomirović i nekadašnji novinar vaše kuće Željko Pantelić, dakle ovo novinari i zaposleni govore, dakle, da je Angelina Vučić bila dežurna to večer, dakle, kako vas nije sramota, dakle, prestanite više sa takvom bezočnom kampanjom, ništa nećete postići, svakom je jasno da apsolutno lažete kada govorite to. Zahvaljujem.